Vi znate da imam mačke i to puno mačaka, a da li znate da takođe imam i psa, ljudi moji? Mislim, ako me pratite na Instagramu, znate da sam ja ponekad pričao o svom psu, ali nikad ga ono kao nisam pokazao. Jesam ga u stvari pokazao u videu gde sam farbao svoj stan, tu ste videli njegovu šapu koja je stala u farbu, ljudi moji, morao sam da mu perem šapu zato što mu šapa bila od farbe, ali uglavnom, ljudi moji. Ok, ljudi moji, znači, ovo je moj pas, kao što vidite, ne voli da se pokazuje pred kamerom, tako da verovatno neće da okrene svoju glavu baš da ga sad vidite onako skroz, ali nema veze. Danas, ljudi moji, ću ja da odgovaram na pitanja u vezi mog psa, da ga bolje upoznate, zato što sam vam stalno pričao o njemu, a nikada zapravo ga niste videli. Tako da, prvo pitanje je kako se zove. Znači, moj pas ima dva imena. Prvo ime koje smo mu mi dali je Čupko. Znači, on se, ljudi moji, odaziva na Čupko, pošto je on, ljudi moji, odgovorit ću vam posle na to pitanje, ali on je rasni pas i on, ljudi moji, kad smo ga mi kupili, on je dobio papire i sa tim papirima ima i ime. I njegovo pravo ime u njegovoj karti, kako god se zove papirima, ne znam, ličnoj karti, šta god za pse, piše da se on zove Mauricio. Tako da on je, njegovo pravo ime je Čupko, bože, Mauricio, ali svi ga zovemo Čupko, tako da on zna samo Čupko, a Mauricio, pa to je onako, samo da zvuči cool, ljudi moji, bukvalno. Koje je vrste tvoj ljubimac? Znači, moj ljubimac je pas i on je, ljudi moji, pudlica. Tako da, eto, on je pudlica, nije ona kao mini pudla ili šta god, on je, ono, brate, pudla, znači, obična pudla, tako da, eto, sljedeće pitanje je kako smo ga dobili. Pa, ja sam od uvek teo, ljudi moji, psa, ali kao, bilo je prvo, hoćemo li psa koji se linja ili koji se ne linja, ali onda kao bole koji se ne linja, a znate da se pudle ne linjaju, njih samo trebate da šišate da im se ne ufrčka ona njihova dlakurina. Tako da uzeli smo pudlu, zato što prvo, pudle se ne linjaju, jeste malo teže brinuti o pudlama, iskreno, pogotovo kad su kaki, ja, ljudi moji, ne do bog nikome. Tako da, iskreno, ja sam od uvek teo psa, tako da kupili smo ga, ljudi moji, i da, ispunio mi se psa, da imam psa, tako da, eto. Kakve osobine ima tvoj ljubimac? Znači, on je kod mene došao, tj. Kupili smo ga kad je imao samo 2 meseca. Znači, on je bukvalno bio beba, ljudi moji, beba. Došao je kod mene u nekoj kao torbi za pse, ljudi moji. Znači, toliko je bio mali i sladak. A sada, ljudi moji, on ima čak 11 godina. On je već matorac, ljudi moji, znači već počinje da sedi, tako da već je on, ljudi moji, mator za penziju, je on već. Ali njegove osobine su, on je jako čudan pas, ljudi moji. Znači, on je pas koji apsolutno prihvata svaku životinju. Ja sam, ljudi moji, ako niste znali, imao čak i goluba sa ulice, zato što je golub polomio krilo i nije mogao da leti. Znači, imao sam goluba. Pravog pracijavtog goluba. On nijednom nije tog goluba napao, niti ga je, ne znam, nija gledao nekako, niti kad smo spavali kao da ga ubije, znači bukvalno ništa, ljudi moji. Onda naravno sad ima mačke, kao što znate, a znate da kao kažu da se mački psi ne podnose. E pa, ljudi moji, ovaj pas nema problem ni sa mačkama, bukvalno. Znači, ne smeta mu ni jedna mačka, nikad nije napao mačku, nikad se nije tuko s mačkom, niti ništa u vezi toga, također ni moje mačke se ne tuku s njim, niti ga diraju. Čak je i Stormi malo zaljubljena u njega, ljudi moji. Ona kad vidi Čupka, ona digne rep, pa malo prede, pa znate, malo se oblizuje, ovo ono. Tako da mogu reći da se Stormi zapravo zaljubila u mog Čupka, ali on je ne konstatuje. Eto, znači, to su neke osobine mog psa, bukvalno je jako, jako dobar, a ponekad i u nekim trenucima je jako, ljudi moji, bezobrazan, ali mislim, kako da imate životinju koja je samo dobra, pa to je, ljudi moji, nemoguće, zar ne postoji osoba koja ima normalnu životinju? Mislim, ajde, ako ima, svaka čast, bukvalno. A tvoja veza sa tvojim ljubimcem znači tebi? Pa iskreno, ljudi moji, ne znam kako da vam kažem, ja ovog psa volim jako puno, znate, ja njega imam, ljudi moji, još kad sam bio u osnovnoj školi, znači, ovaj pas je meni, ljudi moji, jako bitan, ljudi moji, bukvalno, tako da,
Tako da meni čupko zapravo znači jako, jako puno. Imam ga jako, jako dugo i kako da mi ne znači jako, jako puno? Pa zar ne? Pa logično, brate, logično. Da li tvoj ljubimac ima neke nadimke? Jo, ljudi moji, on ima 100 nadimka. Nekad je čupili, nekad je, ljudi moji, pudla, nekad je pudli i tako to. Znači, to su njegovi nadimci. Pudla, pudli, čupi. Tako, eto. Tako su to njegovi nadimci, ali uglavnom se koristi nadimak pudla, ono kao kad je mama besa na njega pa kaže PUDLO! Evo, vidite, bukvalno. Tako da, eto, to su neki njegovi nadimci. Koliko dugo imaš svog psa? Rekao sam, ljudi moji, znači on je došao sa mnom kod mene kad je imao 2 mjeseca, sada ima 11. Tako da, eto. Da li ima omiljenu igračku? Pa ljudi moji, iskreno, moj pas nikad nije volio da se igra sa igračkama. Imao je neku lopticu, ali više tu lopticu nema zato što je bila jako, jako balava i odvratna i fuj, pa smo je bacili. Ali iskreno, on je sad već star, tako da više se on ne igra sa, jel te, igračkama. Ponekad se, ljudi moji, igra sa mačićima, tako da, eto, to mu je igračka. Mačke su mu igračke. Tako da, što vam kažem, bukvalno. Da li je tvoj pas nešto uništio? O, ljudi moji, jeste. Znači, problem kod mog psa je kada odemo ja i mama negde i on ostane sam sa mačkama, on svugde po kući piša. Na frižider, na šporet, na vrat od kupatila. Meni su vrat od mog kupatila uništena skroz, ljudi moji. Tako da, moj pas obožava da piše, ljudi moji, kad je sam. Bukvalno obožava. Tako da, a voli, ljudi moji, kada moja mama negde ode, pa kad se vrati, onda također voli da se ispiša u kupatilu. Tako da, da, moj pas je uništio mnoge stvari, ali nema veze, dobar je on, on je moj ludak. Tako da nema veze. Ali da, mnoge stvari su uništene, vrata, tako da. Nikad nije uništio elektroniku. Znate, ono kao kada piše na veš mašinu ili tako nešto, nikad je nije uništio kao da se pokvari. Samo vrata. Eto, vrata su uništena skroz, ljudi moji. Tako da, kako tvoja životinja reaguje na nepoznate ljude? E, ljudi moji, ovo je jako zanimljivo pitanje. Znači, moj pas čim čuje da neko zvoni na telefon, zvoni na interfon, kuca na vrata ili uđe, to je gotovo, ljudi moji, on laje, on ne prestaje da laje, ili kad čuje pse na ulici, također jako laje, tako da onda samo čekamo da prestane da laje, ljudi moji, što bi se reklo, tako da ne reaguje baš nešto jako dobro što se tiče nepoznatih ljudi i tako toga, ali mislim da tako reaguje svaki pas kada neko zazvoni na zvono, interfon, pas sigurno laje. Tako da mislim da to radi svaki pas, tako da, eto, ajde. Neće više da bude u mom krilu, ljudi moji, hoće sada da ide. Joj, moja beba, hoće da ide od mene. Da li tvoj pas može da pliva? Pa, ljudi moji, iskreno, nikad ga nisam vodio na bazen i to, ali mogu vam reći da obožava da se kupa. Znači, moj pas voli da se kupa, ali ne dugo. Znači, kad mu dojadi, on počinje da reži, ljudi moji. Znači, dosta je bilo, ne može više. Tako da voli da se kupa, ali ne pretjerano, ne dugo. Znači, samo staviš taj šampon, isperi i gotovo. Ćao, nema više, nema tu da me lickaš mnogo. Da li tvoj pas spava sa tobom u krevetu? Naravno, ljudi moji. Znači, moj pas spava sa mnom na krevetu, kao što spavaju moje mačke. Znači, mislim, može on da spava i dole, gde god. Znači, bukvalno spava gde god on poželi. Kao i moje mačke, neke spavaju na krevet, neke dole. Sve nebitno je, znači, gdje spava, spava, također spava i sa mnom i sa mojom mamom, tako da, da, spava na krevetu i misli da nije ništa loše u tome ako pas ili mačka spavaju sa tom na krevetu, zato što, mislim, ja se vodim tim, ako ja volim životinju, meni ne može da smeta životinja koja spava sa mnom ili mi spava na glavi ili mi spava na stomaku, na leđima, na dupetu, nemam pojma gdje će da sedne da spava, bukvalno ne može da mi smeta ako volim životinju, mislim, razumete? Tako da uopšte mi nije problem da mi pas, mačka spava na krevet, apsolutno nikakav problem nikad nisam imao. Koga tvoj ljubimac najviše voli? Ja, ljudi moji, iskreno, ovo je jako teško pitanje, ali mislim da najviše voli moju mamu, zato što ona najviše viče na njega. Da li tvoja životinja ima i neke najbolje drugare? Naravno, ima, ljudi moje, mačke. Znači, moj pas je najbolji prijatelj sa mojim mačkama, nikad se u životu nisu potukli, nikada nisam imao ni jedan problem sa mojim mačkama u vezi psa, niti da pas pravi neki problem u vezi mačaka. Tako da,
moj pas ima mnogo, mnogo drugarica i drugara, pošto imamo i mužjake i ženke. Kada bi mogao da uzmeš još jednog životinju, koja bi to bila? Iskreno, ne treba mi više životinja. Ljudi moji, imam psa, imam mačke. Mislim da mi stvarno ne treba više ni jedna životinja, iskreno, stvarno mislim da mi ne treba, zato što ih ima možda čak i previše. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste bolje upoznali mog psa, čak i ako ga bukvalno niste ni videli, zato što prosto neće da se okrene kako treba, ali eto, nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte i pišite u komentarima da li vi imate psa ili da li imate nekog kućnog ljubimca i ako ga imate koji je. Ciao!